Bla, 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 bla. Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene. Kao što vidite, kuhinja iz jednog drugog ugla, što znači da danas nećemo kuhati. Iako sam imala ozbiljne namere da kuvamo nešto, ali jednostavno, eto, nekad se nešto samo namesti i onda moram ja to da podelim sa vama. Vi znate, kao i do sada, kad ja dobijem jako puno pitanja od nekoj temi, onda mi je lakše ovako da napravim jedan video, pa svima vama odjednom da objasnim i da odgovorim na to pitanje koje me postavljate. Malo sam zbunjena, jer nikad nisam pretpostavila da ću praviti video ovakvog tipa. I ali eto, nije do nas, jel tako? Kao što ste videli u naslovu, radi se o toj, o toj deci našoj. Ja ne znam, iskreno da vam kažem, kakve ja veze imam s njima. Niti poznajem decu, niti poznajem događaj, ni situaciju. Jesam čula kao i svi, a čula sam tako što ste mi vi javili za tu tragediju. I stvarno ja nemam nikakvog dodira sa tom decom. Jedino ja to koristim u istu tu platformu na kojoj snimamo filmove. I po tome, ajde, svi smo na ovom YouTube-u, jedino to nas vezuje. Inače, da nikakvih drugih dodirnih stvari nemamo. I meni je jako nezahvalno da pričam o nekome kome ne poznajem, ali jednostavno, evo, reagovat ću na ovu temu, jer je meni to preozbiljno i nije mi jasno zašto me pitate za moje mišljenje. A ja ne mogu da imam neko svoje mišljenje o nekome kome ne poznajem, koga ne poznajem, jel tako? A ja mogu da imam mišljenje o događaju, što je jako strašno, što nas je napustio jedan mlad život, to mogu da imam. Ali u detalje to ja nikad ne bi ulazila, jer ja smatram da živimo u tolikom pritisku medija i da sve ono što kažu babe stare, sve ono što je na televizoru, to je tačno. Ali u stvari nije tako. I nekom se nameće nešto da bi se dobila popularnost. Ja se sad osjećam jako loše što snimam ovaj video, jer ću sad upasti automatski u tu grupu koja traži popularnost preko grbače nekog. I to mi uopšte nije plan, niti želja, niti ja imam tih ambicija, niti smatram da mi je to potrebno. Ali jednostavno, jako puno pitanja od vas i privatno i preko medija i preko ovako i preko onako. Ja sam se trudila u početku da odgovaram, ali onda mislim, kakve ja veze imam s tim. No, da ne dužim. Moje mišljenje je da je to jako tragičan događaj i da se to nije smelo dozvoliti. Onog trenutka kad nas napusti jedan mladi život i krivica svih nas. Ne treba tražiti krivca. Lično, mislim da između ti dvoje dece ništa nije bilo, da je to samo šala i njihov način da komuniciraju i da eto naprave neki događaj, nešto da bude zanimljivo i da to deca gledaju. Ali ja mislim da se to ne može raditi ako niste u dobrim odnosima. Znači, sve se to izrežira, sve se to namesti fino tako i kao mi se kao ne volimo, ali u stvari su dobri prijatelji. To je moje lično mišljenje. Kažem, ne poznajem decu, ne poznajem situacije, ali sad je jadno mi to što se tom dečku nameće na grbaču, jer znam koliko može da bude negativno i loše i traumatično to kad vas pritiskaju sa svih strana, ni krive ni dužne. Tako da ne bi ja o ovome pričala i ne bi vam odgovorila na sve ono što ste me pitali, jer smatram da je to apsurd. Ali bi vam ispričala moju priču. Jer sad svi pominju to vršnjačko nasilje, sad je došao internet pa kao i to nasilje i to sve, i to je sad sve nešto kao novo. Ali da li je novo? I o tome ćemo pričati, vi ćete mi napisati dole vaše iskustva. Ja znam da to nije novo. Znam, evo, zato što iz mog ličnog iskustva, koji se događao pre 40 godina, to je postojalo. I znate šta, da zlo bude veće, ne dešava se to samo deci, to se dešava i odraslim ljudima.
Znači, na samom početku hoću da demantujem to da to nije nešto new age i nešto što se sad dešava zbog medija ili zbog nečeg što je novo, što je što kao to nije bilo. Jeste, to je bilo uvek i ja mogu da vam potpišem. Sad ću vam ispričati moju priču, a verujem da i vi koji ste stariji imate svoje priče. I možda da podelimo to, da vidimo, da vide deca ova današnja, da to nije tako strašno, da se može s tim živeti. Znači, da budete hrabri i da gurate dalje. Ja sam pre svog rođenja imala svoju najbolju drugaricu, zato što ona 2 meseca starija od mene, tako da smo bukvalno od samog rođenja zajedno odrastale i družile se i spavale zajedno, maltene, ono, bili jedna kuća, što kažu. I sve to bilo nekako bezazleno, lepo, i to sve dok smo bili mali, i onda kad smo krenuli u školu, prvi, drugi, treći razred, četvrti, to još sve bilo onako euforično. Da bi se tu negde već u 4. razredu počele verovatno da izgrađuju različite ličnosti i da mi postajemo 2 sveta. Ja sam kao dete bila izuzetno usamljena, zato što sam bila jedinica, nisam imala ni brata ni sestru, i ta moja drugarica, ona je bila čitav moj svet. Ne samo drugarica, nego i rođeni, i brat i sestra, i sve, kompletan svet. Ona je opet imala drugačiji život, ali smo se sretale tu negde. I u tom negde 4. razredu počele smo da se razilazimo. Ona se okrenula od mene na neki način, time što je počela prvo da me izbegava, da ne sedi sa mnom u klupi, da se ne družimo, da tako je to sve lagano počelo, da okreći glavu kad mi vidi, onda kad dođe kući kod mene, onda je bilo sve u redu, jel? Jer su naše mame bile jako dobre prijateljice. I lagano to je prelazilo u toliku mržnju i u toliku moju patnju, zato što ja nisam razumela situaciju. Ona mene bukvalno nije mogla u jednom trenutku očima da vidi, mada kao dete ne zna da vam kaže zbog čega je to. A ja kao dete ne mogu da razumem zašto me neko odbacuje, jel tako? I onda su, kako smo krenuli 5. i 6. i dalje razred, počele su već onako ozbiljnije, kako smo postajali ozbiljniji, i to nasilje je postajalo ozbiljnije, ne samo verbalno, bilo to i fizičkog nasilja i svega. I baš onako kao u američkim filmama, kad se oformi ona jedna grupa popularnih devojaka, ona je bila vođa tih popularnih devojaka, gde ja nisam apsolutno bila dobro došla. Ja sam bila, mogu da kažem, ružno dete, nosila sam naočare, bila sam debela, mislim i sad sam, ali u to vreme kao dete, znači dovoljno je da imate jednu bubuljicu pa da vas ismejavaju, a zamislite mene s naočarima, onako kao burence. Sve je to davalo materijala za podsmeh, za ruganje, ali ono što vam hoću da kažem, i to ću da se nadovežem na ovu temu što sam počela, o čemu smo počeli da pričamo, nikad nije jedna osoba sama u toj igri. Uvek ima, dobro, jedna osoba može biti kolođa, ali uvek je to grupa. I baš kao i u prirodi, kad se u čoporu napada, onda je ono kolektivna odgovornost, znači niko nije kriv, jer svi smo bili tamo. I tako je ona kao predvodnik te grupe mene ismevala od bola. Ja sam jako puno plakala, meni se nije išlo u školu. Ja sam, znači, moj svet se rušio oko mene. Ja nisam znala kako da funkcionišem. Ili jednostavno, to bi bilo kao malom detetu da su umrli i mama i tata i da vi dalje ne znate šta ćete. Jer, kažem, ona je bila čitav moj svet. Sa tom grupom devojčica, oni su meni radili tako ružne stvari. To je sad, kad pogledam iz ove perspektive, bilo jako jadno i žalosno. I eto, jednostavno, nekad ništa ne mora da bude. Možete da budete samo na pogrešnom mestu, u pogrešno vreme, i da postanete meta
koja će do kraja biti bombardovana. Jel, jednostavno, vi ste meta, vi ste lakpleni, kad se svi oko me na vas, ne mora vam uopšte ništa faliti, vi ste jednostavno na tapetu. Zato ova deca treba da shvate da nije do njih, nego jednostavno su bili, što ja kažem, na pogrešnom mestu u pogrešno vreme. To šikaniranje i to maltretiranje i to izrugivanje i to je bilo svakodnevno. Ja sam kao odličan đak veoma popustila u školi. Nije mi se išlo uopšte na nastavu, nije mi se odlazilo. A zatvarala sam se sve više u sebe. Kažem, nisam znala ni gde ću, ni šta ću, ni s kim da se družim, ni ništa. I onda negde tamo u nekom sedmom razredu, možda malo pre, moj svet je apsolutno se srušio i apsolutno su te devojke sve bile protiv devojčice, bile sve protiv mene i tolike gadosti radile da ja više to nisam mogla da izdržim. Svoje mami sam probala da se poverim, ali ona je prijateljica sa mamom od te devojčice i ove maltene su me izvrgle ruglu. Znači, nisam našla tu podršku i to je jako bitno da kao dete imate podršku u kući, u domu, kod svojih najmilijih, da vam veruju. Ja to nisam imala i onda sam, jeli, kao svaki tinejdžer, rešila da je najbolje da ja napustim ovaj svet, da okončam ovaj život. Jel, šta je ovde više, nema ovde više ništa za mene. E sad, svako kod nas u današnje vreme ima bensedin, nekad je to bio apaurin i ja sam videla to na filmu, znači ako hoćete da se ubijete, lepo uzmete šaku pilula, popijete to sa vodom i vi ste završili karijeru. To je bilo, eto, sad imamo internet, onda smo imali TV, dinastiju i on, svi, znači, su gutali pilule i svi su bili srećni. Tako sam ja lipo nakidala apaurina, popila šaku pilula i tu je prestalo. Prestao je sve da postoji. A ja ne znam šta se dešavalo tih dana, jer ja mislim 2 ili 3 dana da sam ja uglavnom prespala. Bilo je to neko polubudno stanje, ali se ja toga ne sećam. I onog trenutka kad je mama žela da sazna šta je i šta se desilo, ja sam joj uspela da možda mu negde nešto i na preskok i objasnim. I sećam se momenta da ona koja, i moja kuma koja je bila zdravstveni radnik, sede pored mene i gledaju dok ja ležim i kuma me pita šta si popila. Ja kažem, a purin, pa koliko si popila? Ja kažem 2. Kaže ona, nemoguće od 2 tablete da toliko spava. Ali ja sam popila 2 table. I ja kažem, ne 2 table. Ah, kao ne zna ona šta govori, to je nemoguće. Ne znam koliko je popila. E sad, najtužnije u tom svom događaju, koji, kao što vidite, sam preživjela, sad da li ostalo posledice ili nije, to ćemo vidjeti, jel? A je to što moja mama i dalje meni nije verovala i nije mi verovala do te mere da kad je saznala da sam ja uzela te tablete i popila, nije htela da me odvede u hitnu kod lekara, da mi ispumpaju želudac i da me oslobodi svega toga iz jednog prostog razloga, zato što je to bilo sramota. Ne daj Bože da se pročuje šta sam ja uradila, to je znači kraj sveta. I onda sam ja to mi onda bilo razumljivo, ali danas ja ne znam šta da kažem na to. I ne mogu da, ne krivim ni svoju majku, ono, to je bila njena odluka, ali ja znam da bi ja sasvim drugačije postupila i da bi sasvim drugačije rezonovala. No dobro, to je bila ta epizoda iz koja sam se ja izvukla na jadvite jade kod kuće, šetajući po dvorištu pod rukom kume i mame. Bilo pa prošlo. Posle toga su gledali malo drugačije na mene, moji ukućani malo su me pazili. Nije im bilo jasno zbog čega se to desilo. Onog trenutka kad hoćete i želite da kažete šta je po sredi, opet vam se ne veruje. U školi se malo situacija primirila,
ali se brzo nastavilo. I to šikaniranje i to sve. Ali jednostavno, valjda sam u tom trenutku kad se to desilo, ja nekako prelomila i postala letargična i mogla sam da ih gledam onako dok one mene vređaju i svašta nešto ružno rade i da ih gledam i da ne reagujem. Jer najbitnije je bilo da ne reagujete, jer oni se hrane time kad vi se suprotstavljate i jedite i plačete i nervirate. To je hrana za te koje vas napadaju. Tako da, eto, to sam, otkrila sam to kao oruđe koje me izbavilo do kraja osnovne škole i posle osnovne škole svi smo se naravno raštrkali na svaku svoju stranu i hvala Bogu, završilo se to što se tiče škole i posle škole jer smo svi dobili neke svoje druge pravce. Ali, da zlo bude veće, naše mame su i dalje bile prijateljice. I Mikaza je bila sukaza, ona je stalno dolazila kod nas i moja mama ju je volela kao svoje dete. Možda čak i više, to ja sam imala uvek taj utisak da je moja mama više volela nju nego mene. I one su uvek nešto bile na ćuću, uvek su bile dobre, uvek sam ja prikazivana u jako lošem svetlu, uvek su meni pravljene smicalice. Uvek je ta moja drugarica nalazila načina da mojoj mami mene predstavi u najgorem svetlu, lažima često, izmišljotinama ili pričom nekom koja se eto desila, ona je saznala i onda se tu malo dodana karikira i ja se srozam u očima moje majke, a ona bude jel primerno dete. To je tako je prošla ta srednja škola, znači to nasilje se svelo sad samo na kuću, kod mene i tragedija je u tome što je to mene prikazalo u jako lošem svetlu kod moje majke i ja sam se skroz razrodila sa njom. Imajući utisak uvek da sam je razočaravala i da nisam nikad postigla ono što je ona očekivala od mene. Svaka moja tajna, svaki moj novi dečko, sve ono što se dešavalo u mom životu je toliko bilo naduvano i preduvano i izlagano. I tako je prolazio moj adolescenski život, uvek u zapećku, uvek u senci, uvek. I ovako kao pubertetlija imate dovoljno problema, a još kad mislite da ste takvi, kako vas drugi vidi, kako vas vaša majka vidi, onda je to jako teško. Baš mi je bilo jako teško. Ali eto, vreme je prolazilo i ja sam se vodila tom činjenicom da kad je nešto dosadno i kad se stalno ponavlja i stalno vas iritira, jedno mora doći kraj tome samo što će nekom biti dosadno. Znači, ja ću probati da ignorišem, ona nek puca, pa da vidimo kome će dosaditi. I Bogu hvala, dosadilo je njoj. Tako da me na neki način ostavila neko vreme na miru, a mada smo mi onda već i počele da odrastamo, da godine su prolazile, dobili smo svoje porodice i tu je bilo neko zatišje. Ali se to sve nekako vratilo i ona i dalje posjećivala moju majku i ali je ostala da živi u mestu gde je moja majka i uvek i dalje su se nastavile te izmišljotine, ali ja mislim da samo osoba koja ima neki kompleks može tako da ponizi drugoj, može da priča tako loše da bi ponizila tog drugog, jer ako ponizi tog nekog, ona automatski misli da će se sebe podići. To sad znam, to onda nisam znala. To bi mi mnogo olakšalo. I ako mislite da je sad tu gotovo i da se to završilo tako kao psst, nije. To i danas traje. I danas i ona obilazi moje, mi se nesrećemo, ali i ona obiđe moju majku. I dalje se nastavljaju laži, da ne poverujete, mi sad imamo 50 godina, još uvek traju te laži, te
te smicalice, te nameštaljke. Ja sam sad sasvim oguglala na to. Dosta živaca, dosta vremena sam potrošila na to, dosta mi je to uticalo na moj život i jako žalim zbog toga. Sad sam naučila samo da se nasmešim i da pomislim, baš si jadna. Ja znam da će ona verovatno gledati ovo kao i neke moje druge školske drugarice i svi znamo od kome se radi. I ovo nikad nije rečeno u ovakvom obimu. I eto, došlo je vreme da se i to kaže. Ja ne znam da li ću objaviti ovaj video, jer sam čitala da terapeuti, zašto snimam, evo zašto snimam, a da terapeuti predlažu baš da vi napravite, kad imate problem, da stanete pred kameru i da kažete sve to u kameru. I da će vam biti mnogo lakše. A ja mislim samim time što ću ovo ispričati i posle 50-40 godina, ajde da kažemo, nije trajalo od samog rođenja, da ću olakšati sebi. I da ću reći nekim ljudima, da ću im saopštiti šta se u stvari dešavalo na ovaj način. Jer nikome nije tu puno toga bilo jasno, ali evo sad, ovo je moja priča iz mog ugla. Verovatno ona ima svoju priču, a istina leži negde u sredini. Ja neću da veličam ni sebe, ni da ponižavam druge. Jer smatram da uvek ima dve priče, a istina je u sredini. Drago mi je da sam izdržala da vam ispričam ovo sve, a da ne zaplačem. Mada me je grlo prodrhtavalo i kad sam razmišljala o ovome, još uvek je kanula koja suza, ali to nije vredno, jel tako? Tako da, dragi moji, ja znam da ste i vi bili nekad žrtva vršnjačkog nasilja. I da to nije samo problem današnjice. I to je jedini problem u tome što se ne priča. Sad se malo više nešto priča, ali se i to zna preduvati. Ali se ne priča o tome da smo i mi, i naše majke, i naše bake, i naša rodbina, da smo mi imali isti problem. Znači, nije deca do interneta, nije deca do savremenih telefona i Facebooka i sve. To je uvek postojalo. Šta dalje raditi? Šta da ta deca? Kako da se zaštite? Kao prvo, sve potiče iz kuće. Ja apelujem kao prvo na roditelje da veruju svoje deci i da ispitaju sve. A čak i da ne veruju svoje deci, ali opet da ispitaju sve. Znači, istina je tu negde. Deca to vide na sasvim neki drugi način. Ali ako je vaše dete potišteno i vidite da ga nešto muči, onda mu verujte u svakom slučaju. Ako mu se menja raspoloženje, karakter, to već treba da su vam dovoljni znaci. A za našu dragu dečicu, jedino, ja nisam neki stručnjak po tom pitanju, jedino što sam, eto, imala iskustvo, dugogodišnje iskustvo, ne znam šta da kažem, ali potrudite se ako vam društvo u kome ste trenutno nanosi bol, nađite drugo društvo, okrenite se, ispričajte nekom, ne mora to biti ni mama ni tata. Nađite jednostavno osobu kojoj ćete moći da kažete sve to na neki način. Da olakšate sebi dušu i da možda dobijete neki pametan savjet. Jer svaka situacija je drugačija i specifična. Ono što treba da znate, da niste sami, da niste jedini, da se to većini nama dešavalo. Iskobedali smo se na ovaj ili na onaj način, preživljene neke ostavilo posljedice, na neke nije, ali niste sami i ne dešava se samo vama. Svi mi to preživljamo na ovaj ili na onaj način. I vaši vršnjaci, i ovi stariji i mlađi, svi mi imamo neki svoj problem. I naravno da je to jako ružno. I drago mi je da se priča sve više o tome, da ta tema više nije tabu. Znači da to postoji i da je problem. I nadam se da ćemo u neko dogledno vreme ući u neki lepši svet bez tog nepotrebnog šikaniranja i omalovažavanja. Ali jedno znajte, osobe koje vam to čine su u stvari žrtve. Oni su jadni, jer svoj neki identitet i to izgrađuju gazeći druge. A to nije pravi način. Jedino što mogu da vam kažem za utehu
je da ćete vi, kad se izvučete, izaći iz svega ovog mnogo jači i mnogo čvršći i kao izgrađene, jake ličnosti i ništa vas neće posle moći slomiti, jer ste tako kao mali, jadni moji proživali svašta nešto. Eto, sad je meni malo teško, jer se identifikujem i znam kako im je i kako se osjećaju. I sad ću da završim ovaj video, da se ne bi raspekmezila. Ovo je bilo baš iz duše, nikad ne ispričana priča koju ću podeliti sa vama, jer mnogi stvari delim sa vama u nadi da će nam biti svima bolje na neki način. Toliko za sad od mene i ostavite decu na miru i ne mešajte se. To mislim za ovo dvoje dece. Ne znam više šta bih vam rekla, ali mi sad mi naviru tek osjećanja, ona koja sam potiskivala čitavom videu. Vidimo se sljedeći put, lepše teme, malo kuvanja, malo ovog, malo onog. Ćao, čao, budite mi dobri. I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.